ti ponovo odane pa dole trči da te vidim. Ovuda, Luka. Ovuda. Ajde. Dođi vamo, Luka, dođi vamo. Potrči vamo prema telefonu. Potrči. I šta kaže učiteljica? Mogu još malo dodatka? Šta kaže? Šta kaže Luka? Luka, šta kaže malo? Mogu još malo dodatka? Luka! Luka, šta kaže? Još mogu još malo dodatka? Dolazi ne znam. Idemo. Nemoj tamo da ideš. Ovo je Nara banana. Nemoj tamo da ideš. Ovo je moja Marina. Gdje Nara? Tamo je opa. Marina, osmeh Marina. Osmeh Marina. Zasmijala sam se. Marina. Još jedna Marina. Dolazi Luka, nemoj. Gdje spači? Moja majka. E, majku, najvažnije. Znaja. Namrštene uvek. Može.